jako je nezgodno u ovom trenutku raditi bilo šta što nije tema onoga što se desilo na Vračaru i ne želim puno da ulazim u to, stvarno nije tema kanala, nije tematika kojom se bavimo, ali molimo da se ljudi dozovu pameti i da se ovakve stvari više ne dešavaju. Izjavljujem svima koji su izgubili nekog saučešće i u svoje ime i u ime cele kompanije i zaista se molim i nadam da se ovakve stvari neće desiti i ponoviti. Ovo je nešto neverovatno. Treba ljudi da se pozabave malo time, da se ovakve stvari ne ponavljaju. Treba naučiti iz ovih stvari. Da se ovako, kažem, nešto više nikada ne ponovi. Da mi sada pređemo na utakmicu. Utakmica, eto, odigrala se sinoć 82-80, dobio je Real Madrid Partizan. Trenutno u seriji je 2-1 i nekako očekivao sam da će doći do ove pobjede Real Madrida usled izostanka tih nekih bitnih igrača. Nisam očekivao da će ovakav otpor pružiti Partizan i bez Pantera i bez Lesora, tako da zaista treba onako svima i čestitati i aplaudirati u ekipi Partizana što su uspeli ovako jednu dobru partiju da pruže. Nije ovo najbolja partija Partizana ikada, to je svima jasno, ali ovo je jedna partija gdje onako možete da pokažete svoj karakter, gdje možete da kao tim, karakter kao tim, gdje pokazujete da zapravo imate jedan veliki cilj i da ste odmah i na ovoj utakmici željeli da prođete dalje, bez obzira na to što bi na tom Final Fouru Panter bio suspendovan jednu utakmicu. Final Four je sam po sebi veliki uspjeh i meni su te priče da je Partizan htio da kalkuliše, da izgubi, da li da izgubi, jako glupi, jer kažem, samo prisustvo na Final Fouru je uspjeh za sebe. I znamo da tu može svašta se desi i jedna utakmica može da se okrene na milion različitih strana, tako da bilo koji protivnik da dođe iz ostanak Pantera ne mora da predstavlja veliki problem. Iako je zapravo Panter trećina ove ekipe. Neverovatno koliko taj čovjek, i to se vidjelo u završnici ove utakmice, vidio se njegov izostanak, sigurnost da jedan igrač može da uzme loptu i da bude opasan, ne samo poentarski, nego i asistencijama i tako nekim ostalim stvarima. Falio je jedan takav igrač Partizanu večeras i to je ono, kada ga nema, tek onda shvatite da koliko je moćan i koliko fali u ovom timu. Saznao sam neke informacije koje sam mogao i ranije da saznam, da se neke stvari nisu postavile kako su se postavile, no nebitno. Da je Panter onako poprilično, ono što se kaže, Kobe mentality, dođe na trening, prvo dođe ranije, ostane kasnije. Da svaki put što god radi ono, daje 100% sebe u svakom koraku, u svakom potezu. I kada imate igrača koji na taj način trenira, znate da uspjeh tog igrača mora da dođe. Ako ostatak ekipe trenira na sličan način, to je jedini recept za uspjeh. Panter je to shvatio i zapravo apsolutno je logično zašto igra tako i apsolutno je logično zašto je toliko bitan igrač, zašto je kapiten pre svega. Postoje različiti tipovi kapitena, postoji kapiten koji je primer na treningu, postoji kapiten koji jednostavno ima takav status među igračima gdje ga svi poštuju, različiti tipovi kapitena, Panter je upravo ovaj koji je primjer svim ostalim igračima. I imao sam ja takvih kapitena, imao sam ja takvih igrača i takvi igrači koji su meni bili kapiteni, evo i dalje igraju košarku, jesu i dalje mlađe kategorije, ali su izuzetno dobri u mlađim kategorijama, tako da to se pokazuje kao dobar recept za uspjeh. Dati sve od sebe u svakom trenutku, na svakom treningu, jako bitna stavka. Što se tiče same utakmice, odnosno početka meča, startovali su vrlo dobro igrači Partizana, Jamadar je odigrao izuzetno dobro prvu četvrtinu i malo mi je nejasno zašto nije više ulazio u drugoj i trećoj četvrtini, što nije malo ranije dobio svoje minute, ali eto, 12 poena na kraju, 6 skokova, 3 asistencije, 0-3 za 3, što svakako nije nešto što od njega želite da vidite, ali opet generalno gledano imao je izuzetno dobru partiju. Indeks korisnosti 15, 10 mu je plus minus, stvarno ono, delovao je onako kako treba da deluje naredne sezone ako ostane naravno u Partizanu, kako bi trebao da deluje naredne sezone kada će vjerovatno biti jedan od lidera ovog tima na poziciji 1. Ovo je njegova igra, naravno možda on i bolje od ovog, ali ovo je zaista igra koju on treba da gaji.
visoka agresivnost u odbrani, izuzetna inteligencija u napadu i naravno korišćenje tih nekih šuteva kada ostane sam. Vrhunski start je imao i Alen Smajlagić sa 15, to jest odigrao je, dao je 15 poena, ali vrhunski je počeo utakmicu nekoliko trojki, 2 od 4 šutirao za 3 poena, izuzetan indeks korisnosti u startu, međutim kasnije nekako čini mi se da su se, da i njega možda malo stigao umor, ali da su se neki igrači Real Madrida malo i privikli na njegovu igru i da su uspjeli da ga zaustave. Ono što definitivno nije odgovaralo ekipi Partizana jeste ta zonska odbrana koju Real Madrid igra, 2-3 zona konkretno, nisu imali neki specijalan odgovor na to. Pokušavali su, otvarali su se neke pozicije, neki šutevi za 3 poena, ali ti šutevi nisu ulazili, što je zapravo najveći razlog što je Real Madrid nastavio da igra tu odbranu koju je igrao maltene veći deo drugog poluvremena. Izdvojio sam snimke vezano za tu odbranu, na koji način su branili Partizan, kako su uspeli da ostvare tu pobjedu. Ajmo odmah da pogledamo, da ne dužim puno sa ovom nekom pričom. Kažem, ta zona je nešto što je sigurno omelo Partizan, pogledajte upravo to, 2-3 zona, stoje 2 igrača dole, 3 dole. I zaista Real Madrid ima fantastičnu ekipu da igra zonu. I nije mi jasno zašto to ne igraju malo više, sa malo više kombinacija, malo više različitih zona. Ovo je jedna od varijacija zone 2-3 koju oni rade. Jako je opasna zato što imate tu Tavaresa. Ako odete na šut, šut je realna opcija, mada su to pokušavali da spreče igrači Real Madrid u svakom trenutku. Ali kažem, ako odete na šut, to je nešto gde možete napadati i to je okej. Okay. Međutim, izostankom Pantera vi gubite sigurno šutere, izostankom Lesora gubite nekog igrača koji može pravljenjem blokova da ostavlja igrače same na šutu. Tako da, pokušali su eto tako i uspelo im je. Ako ne uspete da odete na šut, ako ne uspete da uputite loptu na koš, onda krenete na prodor. A na prodoru vas sačeka dole Edi Tavares koji ono, ne možete ga prebaciti u... I pokazalo se više puta na utakmici da je to veliki problem bio za Partizan. Ovakvi blokovi, ovakvi pikovi uglavnom ne mogu previše da vam daju. Zašto? Zato što svako čuva neku svoju zonu i onda pokušavate nekim dodavanjima to da rešite. Ovde je Andžuš bio predaleko od koša, nije opasnost. Realna opasnost za odbranu, ovakvu odbranu, može da bude igrač koji stoji na, recimo, na liniji penala, otprilike tu negde na kapici. Spustite mu loptu i on odatle može da razigrava, zato što odbrana onda mora malo drugačije da reaguje. I to su pokušavali više puta, između ostalog, evo i Zeka Lidea. Međutim, postavka ostalih igrača nije bila zadovoljavajuća. I onda, evo, ovi neki šutevi, to su rizici koje Real Madrid želeo da uzme i puštao. Ovde se recimo isplatio. Potom eto je opet ta zona kada je lopta na 45 stepeni, pomoć ovde Hezonje, Ćaćo Rodriguez, pa onda dva igrača. Vidite sad ovde Trifunović pravi blok na Ćaću, sa druge strane dolazi, znači suprotnih 45 stepeni dolazi. Ovamo Papa Petru pravi blok i bukvalno pravi se taj neki levak gde može da prođe Aleksa Avramović bez ikakvog problema. Međutim, onda vam dođe ovde Edi Tavares i šta ste uradili? Ništa. Stali ste tu i niste uspeli da kaznite zonu. Pritom, može da ide pas na Zeka Lidea, međutim, nije bio dovoljno precizan pas u ovoj situaciji i Hanga je to mogao da sustigne. Vrhunsku odbranu je odigrao Hanga i mnogi drugi igrači Real Madrida, ali kažem, Hanga između ostalih vrhunsku odbranu je odradio, zaista. I onda u ovoj zoni vidite nekako, eto, ostaje tu Janis Papapetru, jeste loše iskomunicirala zona, vidi se da nije ovo stvar koju oni često rade na treninzima, ali opet, kada ostajete sami, takve stvari morate koristiti. Ovde Partizan to nije uspeo da iskoristi, došli su eto do ofanzivnog skoka, pokušali nešto, ali Edi Tavares je i dalje u reketu. Nema defanzivnih 5 sekundi i to vrlo lako može da koristi Real Madrid u ovoj zonskoj odbrani. Pa ponovo zona, ovog puta nešto malo drugačija postavka, opet se pravi taj levak gde opet Alex Avramović, odnosno ovog puta Jamadar prolazi, međutim taj pas na stranu ne može da prođe zato što je Rudi odigrao izuzetnu odbranu i još jedan promašaj. Kažem, pokušali su na taj način da napadaju zonu u prvom poluvremenu, međutim tu nešto nije preterano uspevalo. Jako je bitno zonu, ako vidite da će se zona igrati, igrali su kombinovano igrači Real Madrida, čas zona, čas 1 na 1, čas neka kombinovana zona, čas, mislim, zaista različite odbrane su igrali i pokušavali su na taj način da zbune igrače Partizana, uspeli su. Međutim, ako vidite da se igra zonska odbrana, napadate brzo, napadate u kontranapadu dok zona još ne može da se postavi. Zapravo, to je način kako se najbolje napada zona. Ako oni postave zonu, to je već ide statičan napad, usporava se tvoja igra, a Partizan zapravo voli da igra brzo.
kažem, usporava se igra Partizana i onda to predstavlja problem. Ovde su pokušali eto brzo da napadnu, došlo je do toga da je Aleks Avramović ostao sam na šutu, ali opet nije pogodio, nije uspeo da iskoristi taj otvoren šut. I pričao je Željko Obradović o tome, dok god ostaju igrači Partizana sami, super je. Kada ne uspeju da nađu te pozicije za sebe, tu nastaje problem. Evo opet ta neka zona, pa je onda tu došlo do raznih nekih kombinacija. Ovde, mislim, nije ni dobro postavljena uopšte zona, pa nešto Randolph kao hoće da uradi nešto, neće da uradi ništa. Ovakve stvari morate da pogađate jednostavno. Pogotovo Anđušić koji važi za jednog specijalca, za jednog šutera koji, ono, igrač, epizodist u Partizanu, govorim. Epizodista koji mora takve stvari da pogađa, on evo recimo to nije pogodio. 2 od 6 imao šut za 3 poena, moglo je to i bolje. Ali dobro. Vidimo dalje opet. Ta zona, ovo je već drugo poluvreme, treća četvrtina konkretno. Ostaje Naneli, mogao je da šutne i trebao je da šutne verovatno, međutim on ulazi na prodor. Opet, Anđušić je ovamo sam, ovog puta to koristi. Znači na taj način se zapravo razbija zona. Videli ste, imali su igrači Partizana neku postavku, ali ta egzekucija nije bila na nekom višem nivou. Ovo je jedna situacija gde je kažnjeno. Pritom ova zona protiv Partizana može da bude prilično dobra i logična, s obzirom da su te neke slabe strane ove zone, hajde kažemo, možda centar ovde, perimetra možda bude ta slaba strana, Partizan nema toliko dobrog playmakera koji, ne znam, šutera ili šta god, koji može takve stvari da napada, bar bez Kevina Pantera. Kada imate Kevina Pantera, druga je priča. I zato je jako bitno dobro odreagovati sad u ovoj četvrtoj utakmici. Vidjet ćemo kako će Partizan na to odreagovati, ali uglavnom, pogledamo ovde šta je bilo. Pokušavaju nekim pikom, ide igrač, opet u pik, kažem, ne možete ništa pretrano dobiti time. Vidite ovde, ostaje Naneli negde na šutu, pa pokušava preko ruke. Ajde vratimo ponovo, mislim, cijela situacija je takva bila da vrte se svi, ali ovo odbrani uopšte ne šteti. Može možda malo da koncentraciju omete igračima Real Madrida, ali ništa nisu postigli ovim. Pokušali su eto Nanelija da ostave samog, nije uzeo ovaj šut, logično nije uzeo, mislim, nije mogao preko ruke da šutira. Ali evo, mislim, ovo je već bio iznuđen, na kraju krajeva bila je završnica napada. Tako da, opet jedan loš napad Partizana. Pa opet ta neka zona, vidite, pokušavaju opet nekim pikom, međutim ništa, zaista ništa iz toga ne možete dobijete. Eventualno taj pas na stranu usled prevelike pomoći, međutim Jamadar nije bio preterano raspoložen i videli su to, to neraspoloženje su koristili time što su nastavili da igraju tu odbranu. Ponovo evo Exum pokušava ovde na strani nešto da uradi, ima ko da mu pomogne, ima ko da ga stavi u neku nelagodnu poziciju, ako krene ovde pas na Ledeja, vidite ovo, jako je nezgodno, pogotovo zato što ima neko sa strane pomoći, dva igrača su pored tebe i ta dva igrača su jako dobri defanzivci i visoki su. Tako da jako je teško igrati protiv ove zone. Zonska odbrana je dosta zaboravljena u košarci i ne može uvek da se igra. Ima svoje neke mane koje jednostavno u nekim trenucima ne možete, protiv nekih ekipa ne možete da nadomestite i onda iz tog razloga se vraćate na jedan odbranu. Jer onda imate tu neku individualnu odgovornost, znate u koga da uperite prstom, znate koga da izmenite itd. Ovako kad je kolektivna odgovornost, to malo ume da bude problematično za trenere, ali kažem, eto, uspeli su tu da koristite neke mane Partizana. Pa opet neka zona koja je brzo napadnuta. I to, pokušate nešto da uradite, da izbacite neki pas, ali nemate kome, jednostavno čuvaju se svi živi. Ovde Musa uspeva lako da preuzme Smajlagića, pokušava Smajli prodorom i gubi tu loptu. Nije čak ni izbio Musa, samo mu ispala lopta, brz kontranapad i onda su tamo bili poeni Real Madrida. Pa ponovo evo još jedna zonska odbrana, vidite ovo, pokušajte na ovu stranu, međutim imate tu više igrača koji mogu da vas napadu. Šta sad ovde treba da uradi Amadar? Pored Tavaresa i Muse. Pritom ovde nije dobro odigrana odbrana, nisu dobro spojili noge, generalno nisu dobro spojili. Izbacio je nekako loptu ovamo, ostao je Zach Lidej sam na šutu i uspio je da pogodi, kažem. Ali vidite koje su to nelagodne pozicije za igrače Partizana. Nije to optimalna stvar, nije to optimalan napad, ali eto, uspjeli su nešto iz toga da izvuku tim ekstra pasom. I opet ponavljam, citiram, ne citiram, ajde, ali pozivam se na tu neku izjavu Željka Obradovića gde je rekao da je falio taj pas više. Da je falio taj pas više koji krasi ovu ekipu. I to jeste istina. I nakon ovoga je mogo da ide pas i ovom na Papa Petrua, recimo, da je bila bolja odbrana. Tako da, stvaraju se pozicije, samo to treba čitati, treba biti pametniji. Ali eto, izgleda su bili iznenađeni igrači Partizana, nedovoljno možda i pripremljeni za ovakav vid konstantne odbrane zone 2-3. Vidimo opet
Znači sve dobro pokriveno, svi su tu. Jamadar ne može da primi loptu, pa Petru pokušava nekim prodorom i ovdje nešto preko ruke, pogotovo zato što u zoni 2-3 Ivan centar brzo iskoči i ne možete preko njega da pogodite, pogotovo ako je tu Tavares. Ima nekoliko fantastičnih zona koje mogu da igraju igrači Real Madrida, ali kažem, pitanje je koliko oni te stvari zaista treniraju, koliko rade na treninzima, same zonske odbrane, koliko su radili cele sezone, ali eto kažem, ima nekoliko zona koje oni mogu jako dobro da igraju sa ovim rosterom koji posjeduju. Madar pokušava ovdje da uđe, ostaje relativno sam Papa Petru i svaki prodor ovdje nema previše smisla zato što svako čuva neku svoju zonu. Vidimo, ostaje tu ja Madar, ne može da napadne, ali eto ta polu distanca je nešto na koje, kako može se kazni. Da ste imali Pantera, on bi ovo toliko često kažnjavao da sama zona ne bi imala nikakve poente. Kažem, jedna od mana, odnosno jedna od rupa ove zone jeste sam taj prostor penala, kapice i tako dalje, odakle možete da šutirate bez neke prevelike smetnje. Međutim, eto, nisu tu uspevali da napadaju. Evo, ovo je jedan od načina kako se ta zona napada. Kažem, stavite igrača na kapicu i onda on odatle razigrava usled tog skupljanja zone. Naneli ovdje, doduše ovdje nisu našli neko pretjerano dobro rješenje, ali ok. Ponovo se traži taj igrač na penalu, ovog puta je to Zekli Dej. Vidite na koji način ga skupljaju. E sad ovdje treba da usledi pas recimo na Jama Madara. Međutim, to pokušava da napadne prodorom i to nije uspeo da valorizuje, vidite. I nije bilo ni faula, nije bilo ničega. Evo još jedna situacija, ovdje nešto ne mogu ni da iskomuniciraju lepo. Pogledajte recimo Trifunović i Naneli dole kako komuniciraju. Pokušava sve vrijeme Naneli da kaže Trifunović vidi tamo. Međutim, nisu uspjeli da dođu do dogovora. Vidite sam govor tela igrača da onako nisu zadovoljni. Očigledno kažem da sama priprema nije bila dovoljno jaka za ovakav način igre Real Madrida. I tu je verovatno iznenadio Ćus Mateo Željko Obradovića čim nije uspjelo da dođe do dogovora svih. Ili bar neki igrači nisu bili dovoljno spremni. Nešto od toga jeste, ne znam, nisam jednostavno prisustvovao u tim pripremama pa ne mogu ni da znam, ali vidite ovo, pokušava se nađe ovdje pozicija za Nanelija, naravno tu nema ničega. Vidite kako svi uspevaju sve da uzmu, svakog da uzmu, bez ikakvog problema, menjuju se te pozicije na terenu. Pokušava Naneli ovdje nešto preko ruke, ovo je daleko od dobrog šuta. I tu je na kraju Partizan izgubio nakon onog step backa i šuta preko ruke na Julijans Gosa. Daleko je ono od nekog rezonskog šuta, ali to i jeste kvalitet koji on može da ponudi. I jednostavno, Real Madrid, iako je delovao loše u napadu, u odbrani je bio sasvim dobar i zaslužio ovu pobjedu, isto kao što bi to mogao isto da kažem i za ekipu Partizana. Nedostanak Lesora se vidi, izostanak Pantera se mnogo više vidi i zaista mislim da je on izostanak Pantera mnogo veći problem nego Lesora. Lesor će doći, daće neku svoju ulogu, daće neku svoju i odbranu i napad koja je jako bitna za ovu ekipu, ali taj rezon i tu sigurnost koju Panter može u napadu da donese, ja mislim da niko u Partizanu u ovom trenutku ne može da da. Ono što, evo, hteo sam da prokomentarišem malo ostali igrač, kažem Tristan Vukčević, eto za 7 minuta, nekoliko zanimljivih stvari odradio na terenu, ali mislim da je on više bio džoker zbog igrač na koga možda Real nije bio spreman, koga nisu, brzo su se adaptirali na njegovu igru i ja mislim da Vukčević ne može u nekoj većoj meri da šteti Realu, bar ne ovakvom Realu. Zekli Dej, odlična partija, možda malo bolje da je bio raspoložen šuterski, bilo bi sve super. Međutim, trebate vi kao jedan centar da se snalazite, nije to pozicija na terenu za njega. On igra četvorku i on je četvorka, kad ga stavite na centra stvaraju se neki drugi problemi za njega na koje on nije navikao. Kažem, Avramović imao onaj pad, nezgodan pad, ja se zaista nadam da nije bila nikakve povrede, da se možda samo ogruvao, ništa više. Ali vidi se da mu je onako poprilično nelagodno bilo što je na taj način pao, s obzirom da imao tu povredu šake na početku sezone. Koprivica i dalje nije spreman, ja se nadam da će on biti spreman bar za to finale Admiral Betaba lige. Smajlagić, odlična partija, neka nastavi ovako da igra, Papa Petru užasan, Exum koliko može. James Naneli sasvim pristojan, može on to i bolje, ali lepo su ga i čuvali, tako da dao je koliko mu je bilo otvoreno, tako reći. Trifunović, Anđušić, šta da kažem, Jamadar, odličan, da nastavi ovako, bit će to super. Kažem, Partizan može bolje od ovoga, jako puno bolje od ovoga, nije ovo neki pokazatelj kako Partizan može da igra i ovo je jedino pokazatelj kako može da igra bez nekih igrača.
odnosno kako ne može da igra bez nekih igrača. Jednostavno, vidi se taj izostanak Pantera, pa čak i Lesora, izuzetno su bitni to igrači i pogotovo u završnici se videlo da nema ko da bude siguran sa loptom. Ne znam šta bih dodao, samo znam da ovu četvrtu utakmicu Partizan mora da dobije. Znači, po svaku cenu mora da dobije, jer smatram da ta peta utakmica u Madridu ne može biti pozitivna za Partizan. Ne zbog toga što, nemam pojma, što su dve za redom, pa sad kao treću za redom treba dobiti u Madridu. Ne, nego zato što će Real Madrid, znamo ko je Real Madrid, znamo koliko je velik klub, znamo kakve uticaje ima i znamo da će lobirati na svaki mogući način, samo da dođu do te pobjede u petoj utakmici. I ne samo na terenu, nego i van terena i na svim mogućim poljima. Tako da, kažem, jako bitno dobiti četvrtu, petu ne dozvoliti. Ja smatram da je Partizan bolji tim, pre svega da imaju trenera, za razliku od Real Madrida koji, ne znam šta bih rekao, ali smatram da je to Partizan bolji tim, smatram da je zaslužio da ide dalje i voleo bih na kraju krajeva da vidim Partizan na Final Fouru, ali ovo mora se dobiti u četvrtoj utakmici, jer peta, ne znam da će biti vesela za crno-bele. Tako da, to je to. Ne znam, šta vi mislite, pišite dole u sekciji za komentare. Nemojte zaboraviti, ostavite like, prijavite se na AdmiralBet YouTube kanal, lupite zvonce da stižu obaveštenja, a mi se vidimo u nekom sledećem klipu. Ćao!